Kako smo se proveli na snimanju novogodišnje emisije Goca Show, eto otkriva Jelena Simeunović odmah sada. U sjajnom raspoloženju i prazničnoj atmosferi na snimanju Goca Show zatekli smo njene gošće. Tijanu Dapčević, Ivanu Petar, Zoranu Pavić, Jelanu Đukić i Maju Brukner. S obzirom na to da uveliko vlada praznična euforija, razgovarali smo sa njima o godini koja je za nama i novogodišnjim odlukama. Iako je protekla godina nosila sa sobom različite izazove koji su mnogima teško padali, ove sjajne dame uprkos tome nisu izgubile vedar duh i veselu energiju. Ja živim za sada. Nema juče, nema sutra, ima samo sada. Ma ništa. Šta god da sam odlučila, nešto mi baš nije pošlo za rukom da to izvedem. Tako da nekako prepuštam se životu, pa gde me vodi. S obzirom na to da su protekle godine obeležile mnoge tužne vesti o gubicima naših velikih umetnika, Gocine gošće ispričale su da je bilo, uprko svemu i lepih trenutaka, za pamćenje koje im izmame osmeh na lice, kada god da ih se prisete. Crkveno venčanje. Ja se svakog dana smejem. Moj muž se stalno pita kako možeš da se probudiš sa osmehom na licu. Tako da se ja svakog dana i svaki dan sam zahvala na tome što sam srećna, voljena, što imam razlog da se smejem. Moja deca, moj sin, moja deca, Tamarina deca od moje sestre i svaki kontakt sa pozitivnim i dobrim ljudima. Ono što mi je izmamilo osmeh i sreću, to je rad na mjuziklu Veselo devojačko veče. To je moj odlazak na Kosovo. Snimala sam pesmu Bože, mili cvete, crveni. Zahvaljujući mom prijatelju Dejanu Aksiću. To je pesma koju je kao nagradu dobila jedna divna devojčica. Na Kosovu smo bili i tamo je bilo to takmičenje. Poznato je da pred svaku novu godinu potajno u sebi priželjkujemo neke lepe događaje za koje bi voleli da se ostvare u toj godini. Zato smo pitali naše dame da nam otkriju koje su to njihove želje za 2022. godinu. Da svi budemo zdravi, da svi budemo na okupu i da ima samo da dobro pobedi. Ja, pa sad ono kao klasika, ali stvarno zdravlja i to svaki dan onako mantramo, tako se i pozdravljamo, kao e, samo da smo zdravi ljudi, da se vidimo sutra, da se ispozdravljamo, da imamo probu. Da kažem da sam sve ostvarila, bilo bi kao šta ću sad u životu da radim. Ima dosta stvari. Jedna od tih stvari je do sad bila da budem glumica. Ja sam ja u životu dolazila u kontakt sa glumom i u nekim serijama i sa Gocom kad smo bili u Tapu, ali nikada nisam dobila ulogu. Vreme praznika je naravno i vreme kada pored lepog druženja i darivamo naše najbliže poklonima. Jelena Đukić i Maja Brukner otkrile su nam da li više vole da daruju poklone ili da ih dobiju. I jedno i drugo. I oko poklona se baš uvek potrudim i uvek onako razmišljam za koga kupujem. Volim da eto, baš taj poklon bude onako po senzibilitetu toga koga prima, a volim i da primam poklone, pa što da ne, da. Volim i jedno i drugo, zaista. Šta, mislim, ne zameram kad ne dobijem poklon, ali nisam zapravo opterećena sa tim, ali volim da darujem poklone i ne da, nije to sad nešto da ja stalno nešto mislim o tom i da su stalno neki poklončići tu, ali su to odebrane situacije. Našim gledalcima K1 televizije, ova sjajna ekipa poželjela je srećnu novu godinu i predstojeće božićne praznike. Dragim gledaocima K1 želim zdravlje, želim ljubavi puno u novoj godini i da nas gledate. Ljudi, srećna nova godina. Budite zdravi, naravno. Budite organizovani. I televiziji K1 čestitam novu godinu, da ostanete takvi kakvi jeste i da budete gledani, vi to već jeste, ali neka ste to širiti. Televiziji K1 i emisiji Prvi red i svim gledaocima koje prate televiziju K1 i emisiju Prvi red želim sve najbolje za praznike, puno zdravlja, sreće, blagostanja, dobre muzike, slušajte srpsku muziku, čitajte knjige, idite u pozorište i ostanite zdravi i srećni. Ljubi vas i voli Cyber Brena.